I pozdrav svima ljudi, sa vama je Nikola. Ljudi, danas, kao što vidite, danas ćemo da radimo reakciju, znači ne igramo nikakvu igricu, ništa. Znači radimo reakciju na Jankovu novu pesmu koja se zove Sin YouTube-a. Ne vidim ovdje od mene, znači facecam mi stoji ovdje pa ne vidim. Ali znam. Znači, Sin YouTube-a, otac specijalaca. Znači, ovo je diss track na Nixa Zizu. Eto, znači, ovo je diss track na Nixa Zizu. Inače, prije da počnem, da napomenem. Znači, ovo je zadnji klip gdje radim reakciju, gdje snimam tako neki tutoriali. Znači, ovo je zadnji klip. I znači više nemojte da mi tražite da radim nikakve reakcije ni ništa, zato što ja nisam tip kanala koji radi reakcije, nego ja sam tip kanala koji igra igrice i koji streamuje igrice i tako to sve što ide. Tako da reakcije više gotovo, nema. Ovo je zadnja samo da ovako, što ste mi tražili. Tako da radimo reakciju na Jankovu pesmu, to je diss track, znači Sin YouTube-a, otac specijalaca, ok. Ajde da krenemo. Dajte noge vamo, daj malo da ih produžim. Da, ovdje je Nixa rekao, daj ti, kad je rekao daj taj mikrofon ovamo, daj malo da ga pričustim, a on je rekao zrno. Znači znam, klasika. Ovdje ga Nixa tako prozvao u pesmi, znači Janku Sranku, i on sad to uzeo od njega i znam. Znači nikad nikom nisam vidio da briše dupe sa pljuvačkom i samo očisti. To nikad nisam, mislim to ni ja nisam radio, ali mora probam. Janko, hvala ti puno što si mi pokazao tu novu metodu, mora da probam. Dosta mi je hejta, slušaj, brzam kao gepa, husa, usranko te usra, disom, ćelavi mršav. Moja masa je siva, zato mi glavom masa. Inače, nisam ja ovakav, ja inače ne slušam ovakav tip muzike, ali ja sam više za narodnjake, ali ovo je super. Klima, idemo leće vidi sina, ja sam klasa iznad, ne bacam lajnu za špriceve, ej, nikad nisam bio licemer, ej, maloletno lice. Da, ovo je za igle, za steroide, znam što da prozivam, znam sve, znači nemojte da se brinete da nemam pojma, znam. Nisam poslušao pesmu, ali eto, znam. Ubice ne priča viceve, hrane svojim kopu fonđići, da me mrze brate moj što sam uređići, kada vidiš me u gradu ide doći priči, moj potpis Janko, to je potpis steroidi. Moj je potpis Janko, a tvoji steroidi. A sine, ja ga ovdje prozvao. Ali ovo mislim, Nikso se na to ne pali ništa, tako da njemu je to sve jedno, klasika, što je to uradio. Ne boji se on ničeg. Ipak sada ja sam najjači Balkanac, ali ti si bio prvi, znači YouTube specijalac. Znači ti si bio prvi, znači YouTube specijalac. Jo, brate, šta će ljudi da snime, šta kakve pesme će ljudi naprave, ja znači ne mogu da ali svaka im čast, nema šta. Čak i ti me voliš jer ja svoj sledim pravac i za onaj disek tvoj, aj samo kreni palac. Nisi blizu, Nixa Zizu, jedem u disu, hoćeš reprizu, nisi razumeo svi su. Nisi blizu, Nixa Zizu, jedem u disu, hoćeš reprizu, nisi razumeo svi su. Znam ovo je uzeo njega kao
kad je rekao onaj, kako se zove, Djepa, onaj, kako kad je rekao, ono kaže, Niksa, aj bre, prevedemo njegov jezik, jer šta rekao, ništa ne razume. A kaže, nešto krenuo tamo. A ovo isto Janko, brate, uzeo od njega. Jebate, koji kraljevi. Šta, to je to? Ne seri. Ne seri da je gotovo. A ja se taman uživao. Jebote. Ništa, znači, to je to. To je to, ljudi. Znači, za ovu reakciju i... ono... Dobre, brate, lepo, dobra pesma, sviđa mi se, lepo je uradio, šta velim, ono, lep, dobar spot, ono, u sobi je snimio spot, ceo, tako da, ono, perfect, nema šta, svaka mu čast, i ja bi to isto uradio da napravim pesmu, znači, u sobi bi snimio ceo, brate, ceo spot, ono, tako da, ono, znači, pesma je solidna, dobra, znači, prozivke su onako klasika, ono, znači, ništa ono nije, ono, što bi rekao baka, ali okej, ono. Tako da, to je to, meni se iskreno pesma sviđa, znači, ono, dobre. Tako da, to je to za ovaj video, ako vam se svideo, obavezno ga lajkujte, šerujte, subscribeujte se na kanal ako još niste i ljudi, do sljedećeg live-a, znači klipova, rekao sam više klipova i reakcija i tutoriale da se snimaju, to više nema. Jedino kome trebaju tutoriale da se snimaju, ko mene prati, a druge ne, i sad hoće tutorial od mene da gleda, ono ovo, nek mi napiše, ajde uradit ću tutorial kako skinuti tu i tu igricu, šta već uraditi za procesor ili matičnu ili ovu grafičku, tako da, ono, to okej. Ali ovako reakcije i to da se snimaju klipovi, to više nema. To više neću da radim. Znači, od sad samo live-ove teram i onako tutoriale ću snimiti. Tako da, to je to. Like, share, sub i do sljedećeg live-a. Jedan veliki pozdrav i i čao.